prvi epizodi Skywalka, kao što vidite. U prošloj epizodi Skywalka smo sve zasrali, kao što znate. I evo, rešili smo da igramo nove. Evo ga Stefan Paul, on pričao s nama na Skype. I ja i on ćemo danas snimati. Evo ovo nešto što smo mi radili, da se ne bi smarali, mi smo posekli ovo drvo, malo smo izravnili tu, napravili mašinu i tako. E, sada. Teo sam Gde? da vam kažem... Šta? Ništa, kinuo se. Teo sam da vam kažem da mi je neki Engles komentarisao i rekao da mu se sviđa moj kanal i da ja sub njegov, to mi je rekao i ja sam baš srećan. Engles je i naravno pisao na engleskom. To ako možete to vidjeti u nekim prvim videom. E pa nećemo odmah praviti kuću, čekaj. Mi smo još mnogo toga stvari uradili, treba još drvo da nam izrastu i to. A dobro, napravim putić. Još dva drveta da posadim, da imamo više. Tako Ovdje da i... proširim, da ne padne, pošto si smotan. Ti svaca. Šta radiš, bro, što to kuće? Da bi Evo, ti sad pitao. kopaš kamenje za to. Pa to sam ja iskopao to. Pa če, treba nam papir da stavimo malo postar, ovo mi nemoj. A ti si uzal svoj kamen? Zato što si lenj, ne radiš ništa, sve ja. Ma da. Lenjski no. Ma da. Ljudje pijem ti sve. Ma šta radiš to toliko brzo? Pa mora. Ma šta radiš, bi ti si malo gubo? Evo, šalim Šta se, ćeš biti? neće tolika kuća da bude, bit I od će... čega će da bude kuća, od kamena? Ne bre, od patkušće da bude. Od? Nemam više Biće... kamera. E, i šta si ti uradio ovde, ništa ne razumijem. Ne diraj, tu će da ide kuća, ka A, tamo. beš bre, se se smoti. Nemoj bre, izgubit ću ovaj, pogledu. Ma, kao da imaš ništa, osam ovo. Sad nemam ništa, beži ja ću kopam, ti si smoti. Beži bre, posle mi kaže, gledaj ga bre, zapali se mi te. Drži bre kopa, posle kaže da sam ja lenj. Drži bre! Neću da kopam. Evo, onda ću ja na sedu. Ja ću da radim nešto Vidite normalno. kako je ovaj Stefan šunta. Kredi mi šta ovo više? Se crknem po sa srcem. Ti treba da crpiš. I ti. Nećemo odmah da pravimo kuću, bre, se normalno. Ja sam A mi što zaboravio što ti... smo sve radili u prošlom ostrovu, šta su se... Brate, to je Ti bilo pre... nisi posekao ceo drvo, bre, retro. Možda dobijem i jabuku. Ja s ovim Stefanom ne mogu da snimam. Jedno nešto snimam, ali... Ne znam, ajde sam izmotala, brate, da snimam. Čekaj, kuća će da bude od kamena. Ne, nego će da bude od drveta. Dobro, onda kopaj. Ja Ne, ću da neću, pravim nego ćeš baštu. ti. E, ja pravim baštu. E, ja pravim baštu, ja sam stručno za baštu. Ajde, čuti. Uda bo... E, ajde, nis malo, bre. Čim pukne kramp, ja sam gotov sa kopom. Dobro. Bar toliko. E, sada, ne znam ja gde ćemo da napravimo baš ovu farmu, ali neko E, znaš bude... gde da napraviš farmu? Gde? Ovamo. Tu. Ma gde bre tu? Ovo drvo ću uništiti pa ću ovo napraviti. Tako, bude kao prošla manja. Ovo ću staviti malo ovde, e, tako. Sad treba mi pik, dobro za ću drve. Ej, kad ti pukne ovaj drveni pik, tad. E. Ovde će biti lubenica. E, rate, pa treba mi zemlja. E, tako. Ali
će biti uvijenica. Evo ću staviti boju. Ja sam toliko glup. Znaš koji smo level, brad? Šta? Znaš koji smo level na mapu? Prvi. Ma ne bre, znaš koji smo level, brate, ovo ostrovo koji je level? Pa prvi! Nije. Nego. 18. E, ani se. Ukucaj pa ćeš da vidiš to. Šta neću? Kucaj iz level, pa vidi koji si nivo. Jo, ani se ne pokucao. Ma dobro, kako sam misli? Pa šta ti piše, brad? Pa sam misli. Pa to sve zahvaljujući meni. To nikad ne bi spravo. Ma dobro! Čekaj, nismo ni motiku napravili, bre. Kažem da si nesposoban za palmu. Ti si nesposoban. I ovo kamenje što zaradim, to ću ja da potrošim. Tikiš, tikiš. A ove lubenicu ću samo ja da jedem. Eee, nema to. Ej, ima. Izgleda da ćemo se opet posuđati kao i prošli put. I opet ću izbiti rat. Ja bih htjela. Možemo na kraju kad sve ovo rešimo da krenemo da ratujemo. Možemo. Samo što ja ovoga puta ne idem na drvo. Moja teritorija je tamo. Dobro, moje je ovama gdje će da bude kuća. Ne može, to je moje. E, aj ćeo. Mi ćemo do toga 100 teritorija da napravim zašto će. Ajde bre, pukni više. E, ovdje će da bude za obični samenke. E, ratelj, mi mnogo se izmotavaš, ja sam stavio pauzu. A što stavljaš do pauze? Ima. I evo, posadili smo, vidite. Kao što vidite, voda. Tako. I ovo smo posadili i ovo samo ja jedem. I ova drva su samo moja. E, i ova drva su moja, brate. Uf, dobro. E, ajde, nemoj se svađen, bro, sve je zajedničko. Nemoj da me udaraš. Hoću. Gledaj ga, cheater, odakle je otvara često. Pogledaj ga i posle nije cheater, i posle nije cheater, a? Ajde, ne udaraš, nemoj, imam kod tebe ajde. Ajde, mani se sere. Šta imaš? Nemam ništa. Gdje je kamen? Oma gizom, ajde pravamo ovo da preskućemo, da rizikujemo. Op, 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 opa, opa. Jo! Ajde padnemo, pošto i ovako imamo malo helta, i pit ćemo biti u opisu klipa, naravno server nije premium. I tako. Evo, stigli smo s kome. Možda će ovaj epizod da vam bude dosta. Šta to praviš? E, tamo napravim put za tvoju kuću, ovamo za moju gotovo. Ovo je moja kuća. Ti si malo retardiran. Rekao sam da je ova strana moja. Ne, sad ćeš da vidiš. Napravit ćemo ovako veliko i ovdje će da bude tvoja, a ovdje je moja. A ja sve da napravim, mam. Će da budu slepljene, ne ja ću ne. Sve ja radim, lenštino. Lenštino. E, ajde ne jedi ono što se ne jedi. E, jeste, brate, ništa ne radiš. Lenštino. Evo ga moje drvo, a ne, što raste ovako više, gledaj, mora se pentam po drve. Šta radiš, bre, ovo, bre? Jok, na ko si majmu? A ti, ja mislim da se nikada neće čuješ u mom videu zašto se veoma što... Šta radiš, bro, ti? Pa mora tako. To je moja kuća. Ovako mora prvi
ova prva kod. E, nema više kod. Ma što mora tako? E, pa mora da bude tako, ma bude po mome. Sad stavljaj drva na to. Gdje tu? Tu su vrata. Ovo je poseč. Što? I ja ću da idem po drva da završim sve. I kako ćeš preko drva? Pogledaj kako je stvar. Pa pogledaj. Sad moraš i tu. Što ti normalno? Ne. Kako ti ovo ispada? Daj mi jedan kamić. Drž. Pa daj mi. Pa dao sam. Nemoj tu ništa ovdje da zagrađuješ. Što? Da se popenjem na kuću. I nemoj mu dati slučaj. Šta radiš mi ti? Pa završam kuću. Pa kako ti ovo kuće? Daj si ti nama. Pa za početak bre samo. Za? Ma za početak gdje imam kuću da me ne jure piperi. Ma to nije samo tvoja. Pa dobro daj mi. Ja ću da pravim pol ovo pa ću da prekrijem. Nemoj da koristimo zajedno kuću. Pa da zajedno. Dok neko sam je ja napravio. Ma dobro ti si. Imam više prava na kuću od tebe. Ja imam više. Daj mi kamič. Drži bre više kamič. A daj mi dosta, nemoj mi daš dva. Šta imam sa četiri kamene? Ovo sad neće da stane. Evo ti kad nisi hteo. O ne. Pa znao neću. Šta radiš vrijeme? Luk, daj mi sekiricu. Šta će ti sekirica? Pa da sečem drvo. Nek bude ovako kuća. Nek bude. I evo ljudi, završili smo ovu kuću u epizodi, ne znam, ja bi samo da napravim ovu kuću. I ja, tako. Naravno, vrata stavimo i to, čestove da preselimo i to bi bilo to za ovu epizodu. I da posjetim drvo. Sam da to uradimo, da. Evo ćemo posjetiti. Ode. Daj mi malo zemlje, brate. U stvari ne treba. E već, tri. Ne treba. Ja ću napraviti vrata pa da se preselimo. E, treba nam baklje brate, nismo nam. E, to od tog drva ćemo da napravimo. A pogledaj šta si uradio, baklje. Ma šta sam uradio? Sve moram ja da radim. Da bi on lena. E, sad ću staviti svi pesni. No, kako ostavljam. Letim. Čekaj da pokupim sve ovo. Da odnesem drugu kuću. Ha, što je to bilo to za ovu epizodu koju smo se baš puno svađali. Kako li će tek da bude kad bude? Tek kad sam imao bogato mi će se. Nisam mi posekao celu drugu. Ne moram što da poseću. Ti sećuš ti kasnije. Posekao sam mi. E, ovako. Samo što vrata da stavimo. E, nemoj da pretvoriš u daske da napravimo baklje. Bakljice. Ja već sve pretvorio u daske. A? Ne se. Što? To bi bilo to što se tiče ove epizode i vidimo se.